nismo mi trčali u PGP, nego je Peca Popović koji je tada došao tamo, rekao ja hoću vas. A mi smo rekli ajde kako se zove, jer uvijek je bitno da predstaviš sebe gde god možeš, a da ne izađeš ispod nekog svog kriterijuma, nečega. Jebanje je snimljeno u suludo vreme, skroz, mislim, zato je tako da kažeš, dobar. To su stvari, tu smo još imali dobre, čvrste veze sa onim kako smo počeli. Znači, zajebancija, neki sarkazam, ništa, baš direktno, znaš, lepo upakovano, kroz šalu i komiku, i tragikomiku. Pa taj drugi album je kao neki logički nastavak prvog, a opet iskorak u stranu od prvog. Puno opuštenije snimano. Imali smo poprilično odrešene ruke u toku snimanja. Jan Šaš nam je davao veliku podršku svemu tome. Ja sam svirao na svom kršu od bubnjeva, nismo iznajmljivali nikakvu mašinu neku, da ne znam ni ja šta, ali je iz svega toga što smo mi imali izvuk onaj naš zvuk. Pretpostavljam da je tu kao neko kao prepoznavanje palo toga kao krune našeg delovanja. Čini mi se da jeste ovako kao gledano. Plus onaj sindrom drugog albuma. Znači, prvi nam je bio dobar, drugi je bio bange. Bilo je možda par slučajeva kad smo malo u toj kantini više novaca ostavili, a tamo ostaviti više novaca po onakvim cijenama koje su tad bile, to onda znači da si se iskrivio uzduž popreko i ucetovo si. Znači da je onda možda zbog tog malo par puta bilo nešto da nije sve iz prve leglo, ali ja mislim da je jako lepo snimanje, bilo jako dobro kad sam ja imitirao Diku, menadžera, reč dve o biznisu, to su ovi, pardon, lupetam, pa su ovi plakali najstrašnije tamo. Zbor radni ljudi! Radnici, mi smo u teškoj buli. Proizvodite samo škarta, zajebavate se tu na poslu, niko ništa ne radi. Zašto? Zato što se nakrkate. Pilaj! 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 Ja sam predlagao Lekija da dođe kao druga gitara. Ne druga po smislu značenja, nego uopšte ima jedna, da ima još jedna. I u neko doba je to i zaživeo. Mislim da je bilo neko letnje vreme da su svirali dole, tad sam prvi put išao na koncert, svirali su dole u Sonji na fakultetu, to je pravnik bio tada, valjda tamo. Tada i otišao sam, neko me odvukao na koncert i strašno se dobro zabavljao i bilo je fantastično i bio sam oduševljen i strašno mi je bilo drago da vidim Popa koji radi tako nešto drugo, ja sam ga znao, igrali smo fudbal i to, klikirali se i tako. Dok je svirao, nema s kim nije svirao. A znam ga od male, nisam ga pratio s prozora, kada on ide u muzičku školu, vidim redovno nosi moj komšija Guzina, Vladan, danas imate producent, šta je ono. I Leki, oni su redovno išli u muzičku školu i onda je Vladanova mama vozila kola, gospođa Rada, pa nekad poveze Lekija, nekad ne poveze. Uglavnom Leki je redovno išao u muzičku školu, ja sam to primetio. Ja sam rekao, nama treba neko koji ima nekog muzičkog znanja. I nisam se prešao. Leki je ušao u bend krajem 95. kada su krenule Zaretove. Mi smo onda imali pauze od 94. do 97. Mi smo zajedno proživljavali tu njegovu borbu, operacije i sve ostalo. I onda je u jednom trenutku Leki prešao na bas, čisto da bi u tim nekim pauzama bend dalje funkcionisao i on se kao čovjek veoma dobro uklopio u sve. Nekako se to vreme potrefilo kad je Leki došao u bend, da smo mi krenuli i ovako više da sviramo nešto pre toga, da je tad u stvari prosvirao bend. Svirali smo na Spensku s plačionicama, tamo je bilo prostor za sviranje, da se svirali gomila još bendova iz Novog Sada je tu bilo i tu smo nekako prosvirali. Pa ja sam svakako imao najviše iskustva od svih njih, baš sam dosta bendova svirao, imao sam dosta iskustva, tako da neke stvari su definitivno mogli da nauče od mene, a ja sam od njih opet primao neke druge stvari, to je jedna fina simbioza. Tada je otprilike počelo i da mene kao, sve gledam da me zajebava. Kad mi kaže neko od likova koji, znam,
da svira gitaru, ono da ubija. Znaš, ko ga treseš matori. Sad će zapucati, ono. Bend je imao onu tačku lomljenja ili čega li već. Zare kad je umro. Osjećalo se, to je provjeravao. Tada nekad, znaš, u stomaku kad ti stoji neko klupko nečega, znaš, onako to samo stoji i raslo je kad se to desilo prilike. Znaš, ono, čemu, kako, šta, gde. Nisam mogu da prihvatim kako tako mlad čovjek može da umre od raka. Ja sam mislio raku, ono, 50-60 godina, ti izburaš i onda te napadne. Tad sam mislio, sad znam da može i dete da se razboli. Tad jednostavno, vjerojatno, to nisam htio da prihvatim. Pa tako smo bili, ono, znaš, kao, ne znam, ono, koji bih izraz uputao, znaš, ono, ne vidiš uopšte svrhu, poentu, način, ono, kako nastaviti, šta, znaš, ono. Ja mislim da bi se mi ugasili da nije bila ta slovenačka turneja zakazana. Tako da smo mi tamo negde u aprilu, 2 meseca posle Zaretove smrti, obišli Sloveniju, nekako smo sami sebe vratili u život i vidjeli da nam to nekako, ne možemo se toga odreći i nastavili to da radimo. Dosta i taj gubitak Zareta, još i da ostanemo i bez muzike, bilo bi suviše za nas. Ne znam ni koliko bi bilo dobro da smo se ugasili, jer sam Zaret to ne bi nikad voleo, ja sam ubeđen u to. Žao mi je što je on prošao kako je prošao, ali ja mislim da kroz sve ovo naše zezanje, ne znam kako i ne znam mehanizam toga i ne znam koliko će me ljudi razumeti, ali on stvarno je tu s nama. U gomili situacija, primetiš ga tu, a sad ja stvarno ne znam da objasnim to.